bajku szamansku. Ko je pucao? Ja sam pucao. Ko si ti da ovdje sudiš i presuđuješ? Jesi zato uz oružje? Za ovo će dješ u vojni sud. Jebat ću ti mamicu za ovo. On je, uhapsite ga, on je mamicu mu jebem, uhapsi ga, on je. On. Čuti. A ošto, puši, puši. Da. Šta gledaš? Cici van. Cici van. Ne, mislim, upravo je kapitan. Kako mogu pale na ovu vrućinu? Cici van. Cici van. Cici van. Gde ste vi to ratoli, bre, pizdeva materinu, u Disneylandu, a? Cici van.